Predsednik Jedinstvene Srbije, narodni poslanik, predsednik Skupštine grada Jagodine, počasni konzul Grčke u Srbiji, Dragan Marković Palma, razgovarao je u Solunu sa gradonačelnikom Soluna, Konstantinosom Zervasom. Marković je predložio da se i Grčka pridruži dogovoru Srbije, Severne Makedonije i Albanije o slobodnom protoku ljudi, roba, usluga i kapitala i čestitao Zervosu na izboru za prvog čovjeka Soluna. Gospodine Konstantinos, gradonačelniče, dozvolite mi da vam se zahvalim na prijemu. Kire dimarhi, kire zerve, haristopoli, pume, deftikate simera. Da vam još jednom čestitam na izboru za gradonačelnika Soluna. Gradonačelnik i ja smo razgovarali o nekoliko tema. Ono što je problem i u Grčkoj i u Srbiji, to je teretni transport. Problem je na granici jer se dugo čeka, dugo čekaju kamioni. Pre nekoliko dana je napravljen sporazum da se prelazi granica srpska, makedonska i albanska bez pasoša, kao što je to nekada bilo, sa ličnim kartama i da tranzit, robni tranzit ima samo jednu kontrolu i da sve ono što se zove roba sa rokom upotrebe nema problema kao što je nekada imala, odnosno oni prevoznici da čekaju više dana, najviše će čekati sat vremena i da pokušamo da tako nešto napravimo i na grčkoj granici. Znači, to je moj predlog, ono što je u moći gradonačelnika Konstantinosa, da on predloži svojoj vladi, pa da vidimo kakav će odgovor biti. Siguran sam da će 2020. godine biti mnogo više turista iz Srbije, iz razloga što Srbi ne žele da idu više na odmor u nekoliko zemalja gde su odlazili, da će njihova destinacija biti Grčka. Dogovorili smo se da izvršimo razmenu studenata za 2020. godinu. Nekada veliki broj Grka studirali su u Srbiji i u Jagodini i da ta razmena bude da grčki studenti studiraju i imaju povoljnosti. A Srbi, odnosno studenti iz Srbije koji dođu u Grčku, imaju iste uslove kao studenti iz Grčke koji dođu u Srbiju. Da gradonačelnik dovede 50 članu delegaciju u Srbiju, da u delegaciji budu privrednici, vlasnici turističkih agencija i da Srbi koji više od 5 puta dođu u jedan isti hotel na letovanje imaju povoljne cene, povoljne uslove, da to bude i do 30% popust za srpske turiste. I siguran sam na kraju da kažem još i to, da će Grčka podržavati Srbiju na evropskom putu. Učinit ću sve da se vaši predlozi pretoče u stvarnost, izjavio gradonačelnik Soluna Konstantinos Zervas. Pod vehtikatom Kirio Proedro, Tigro Dragan Marković, Stibolimu. Primio sam gospodina Dragana Markovića u moj grad. Metiš polestu itke i kanotes. Sa svim njegovim velikim sposobnostima. I ono što je kani i jati bolitu, i jati patridatu. I sve što, je, sve što ste uradili za grad i za samu zemlju. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ατζέντα αυτή που έθεσε για τις σχέσεις των δύο πόλων, περιοχών. Ono što je važno jeste da ste predočili veliki broj plana za ono što se može dešavati i što će se dešavati između dveju zemalja. Αλλά με όποιες δυνάμεις έχω. Ali sve što bude mogao. Θα βοηθήσω ούτως ώστε όλα αυτά που είπε, τα πολύ ενδιαφέροντα και πολλά άλλα που θα βρεθούν στην πορεία. Učinit ću da sve ovo što smo, čemu smo danas razgovarali, ali sve ono što će se dešavati u budućnosti, da pomogne. Da stavimo na put ostvarenje. Hvala vam još jednom. Marković i Zervas razmenili su zatim prigodne poklone. Marković je u grčkom gradu Verija, koji se nalazi nedaleko od Soluna u makedonskoj regiji Grčke, razgovarao i sa gradonačelnikom Verije Konstantinosom Vorgiazidisom. Marković u razgovoru sa Vorgiazidisom istakao da treba jačati sportsku saradnju između dve zemlje, jer, kako je rekao, sportisti su najbolji ambasadori. Dragan Marković Palma je sa saradnicima u Veriji prisustvovao i prvoj utakmici drugog kola rukometnog EHF Kupa između šampiona Srbije, rukometašice Jagodine i grčkog prvaka Pauka. Jagodinu su Grčkoj bodrili i navijači Jagodine. Prvi meč Pauk je dobio sa minimalnih 25-23, što daje šansu Jagodini da u revanšu u subotu u sportskoj hali u Jagodini anulira minus i prođe u treće kolo. U srpskoj delegaciji bili su i načelnik pomorskog okruga Goran Milosavljević, portparol Jedinstvene Srbije Života Starčević, odbornik u Skupštini grada Jagodine, naš poznati kardiolog dr. Miodrag Jarkin i direktor Doma učenika u Jagodini Marko Majković.